to moje iskustvo je meni najviše doprinelo da ja prihvatim ovaj izazov, veliku odgovornost i da opravdam poverenje koje mi je ukazano, i jedino mi je to bilo u glavi kada sam prihvatila ovaj u mojoj karijeri najveći izazov do sada. Da budem direktor i da budem na čelu, kako ste rekli, jednog muškog javnog preduzeća. Jeste, po karakteru tako. Po karakteru tako, ali tako sam vaspitana od, znači, od detinjstva i u mojoj porodici, da nije bilo popuštanja zbog toga što sam ja žensko dete, ja imam i sestru, i mogu da kažem da to stvarno potiče, to vaspitanje, da se hvatamo u koštac sa različitim izazovima, sa velikim obavezama. To je nešto iz porodice i mogu da kažem da je to u poslednje vreme na moje zadovoljstvo postao trend u vaspitavanju ženske dece, jer je u ranijem periodu na čitavom Balkanu, a to odgovorno tvrdim, da su ženska deca vaspitavana da budu tradicionalno bespomoćna. Meni je drago da se to sada promenilo. U svom okruženju viđam mlade žene i devojke koje se i te kako bore za sebe i koje znaju šta žele. Uspešne su, obrazovane su i sigurna sam da će žena sve više biti u javnom životu i u javnim preduzećima koje su, ponovo kažem, kako rekli ste, tih porodičnih vrednosti. Ja potičem iz generacija koje su dobile, ne mogu da kažem drugačije porodične vrednosti, ali ja volim da kažem prave porodične vrednosti, koje su sve nas u tim generacijama pratile kroz čitav život. Zbog toga mogu da kažem da iz tih naših generacija imamo veoma uspešne ljude i žene koji sada vode računa i u našem gradu i u našoj zemlji. I naša lokalna samouprava veoma podržava žene u svakom segmentu poslovnog života, što je, po mom mišljenju, veoma veliki iskorak u odnosnom svetu. Tvrdim da se ponašamo onako kako bi se ponašali bilo muškarac ili žena kada su u pitanju rukovodeća radna mesta. Što se tiče mog načina rukovođenja, stila rukovođenja i stava prema zaposlenima, moj stil je da uvažavam sve svoje kolege, uvažavam saradnike i verujte mi, sigurna sam u ovo što tvrdim, da na taj način iz ograničenih kapaciteta ljudskih koji su nam na raspolaganju u poslednje vreme svima nama u javnom sektoru, na taj način izvlačimo maksimum iz tih ograničenih kapaciteta.